Marko, zdravo Marko. Dobar dan. Čestitam. Hvala. Odakle da krenem, ajde, s obzirom da žuriš. Znali smo i ti ja za predigrove utakmice, za priču po fudbalskoj Srbiji, da će Radnički pusti, da će sudija da navija za domaćina. Na tribinama su bili i Rembas, i Brzi Brod, i ne znam ko. Fudbalska Srbija je pričala kako će Radnički pusti Hajduk Veljka. Tvoji obrazi su čisti. Da, mi smo ovaj jasni po tom pitanju bili od početka ove polusezone, tako da se ne vraćam na to, to smo puno puta rekli. Odigrali smo jednu utakmicu koja je bila, eto mogu da slobodno da kažem, nije bilo pritiska, ali je ovaj odigrali smo utakmicu koja je puno značila domaćinu i to se videlo jedan ovaj pre svega njihov dobar pristup i stvarno jedna više nego korektna utakmica, moram pre svega njih da pohvalim. Da čestitam igračima našim ne na nekoj sjajnoj igri, nego više možda u drugom poluvremenu na nekom zalaganju, na nekoj veri do kraja i eto na kraju smo uspeli u nadoknadi da dobijemo utakmicu. Moram da istaknem ovim putem da je suđenje stvarno bilo odlično i čak i više od toga, znači stvarno ovo proleće sigurno najbolje ako ne i u celoj sezoni. Tako da su svi uslovi bili ispunjeni, protivnik je, eto, kao i mi, hteo da dobije. Naravno, ljudi imaju svoje ambicije, imaju svoje planove, imaju svoju brigu da opstanu u ligi. Mi smo nekako posle nekog solidnog starta ušli u neku letargiju, ušli u neku prvo poluvreme praktično potrošili na nepovezanost. U stvari, mislim da je ključ svega to što smo od 10-15 minuta već izgubili Ristova. I evidentno, evo, to je već druga utakmica kad igramo bez njega, da mi nemamo očigledno dovoljno kreacije, nemamo miran pas na sredini i to se videlo. U drugom poluvremenu smo bili dosta angažovani i poveli, naravno sebi opet dozvolili luksus da promašimo još jedno dve, tri izgledne situacije koje ne smeju da se promaše, pogotovo u gostima i pogotovo kada ta ekipa, kao što sam rekao s početka, žarko želi bodove. Oni su to onda iskoristili i eto, na kraju smo imali jednu dozu sreće, odigrali dobar kontranapad, Mitar je sjajno odradio celu situaciju, onako smišljeno igrački, završio sa tim golom u nadoknadi i eto, negde opet kad se sve sabere, mislim da je pobeda za jedan gol zaslužena. Ja sam pratio, imao sam ljude koji se javljali, bilo je 1-0 za nas, pa onda poništen gol. Šta tu kažeš? Da. Jel bio Ne, ofsajd? pa ne znam, nisam ja u situaciji da ja sam tamo sa ovim, nisam vidio, ne mogu, pa verovatno jesam, ne mogu sada Primili da ti smo gol pričam o sa tome kad ne. 20 metara, kažu da je bio pokriven golman Stojiljković. Jeste, bilo je dosta igrača tu, lep je gol dao njihov igrač, baš onako školski otvorio nogu oko ovih tih igrača koji su izlazili u blok i što se tiče golmana, to nije dolazilo pitanje da on može odbrani. Dobar šut je bio i, kažem, sebe smo negde tu doveli u situaciju da igramo do kraja, a mogli smo opet, što negde, ajde opet, kvalitetom igrača, nekim rešenjima, da ranije rešimo. Morali smo praktično ranije da rešimo, ne mogli. Nismo, ali dobro, opet je sve ispalo onako kako smo želeli i najvažnije od svega da smo eto pokazali i protiv trećeg protivnika koji se bori za opstanak da igramo časno i pošteno do kraja. Ova utakmica je možda mogla da ostane 1-1, ali mi smo odigrali onako kako smo odigrali. Eto, kažem, na kraju mislim sve ukupno bili bolji za ovaj jedan gol. Upravo to, posle 1-1, obično tvoji igrači padnu, ima nekih detalja koji ti ne želiš. Odakle to da u 95. minutu se izdignu i dadu gol? To znači da su posle primljenog gola krenuli da dobiju meč. Krenuli su, imali smo bi pre toga jednu situaciju da se vratimo na 2-1, pa smo, ali krenuli su i oni. Mislim da je ta utakmica u zadnjih 7-80 minuta bila totalno otvorena, ono što se kaže bez garda, totalno, jer ovim ljudima trebaju bodovi, trebalo su im 3 boda, oni su krenuli po njih, mi smo to iskoristili, kaznili ih i to je jednostavno to. Hteli smo mi da dobijemo, hteli su oni. Mislim, stvarno moram da istaknem, evo sad, i da je gostoprimstvo ovih ljudi u Negotinu i predsednika kluba koji je bio više nego korektan posle utakmice njihovog trenera i svih ovde za svaku pohvalu. Stvarno i s obzirom na situaciju koju su i na važnost utakmice koja i koliko su im bodovi bili značajni, stvarno mogu da
i treba se pokaže jedan veliki respekt za ono što su oni pokazali ovdje i to bi volio da istaknem. Na kraju da se malo našalim, znaš ko je predsjednik opštine Negotin? Ne znam. Piroćanac. Marko, srećan put nazad, neka vam je Bog u pomoći od Knjaževca do Pirota u onim krivinama, to ne volim uopšte. Ne zanima mi, ne zanima mi. Imamo vremena. Mi imamo vremena sad. Polako, bravo, čestito hvala, Marko, hvala vam na svemu i čestito i tvojim futbolerima. Hoć, hvala, prijetno. Živjeli.